Novak Đoković će učestvovati na dva egzibiciona turnira u Melbourneu, posle čega će i odlučiti da li će nastupiti na Australian Openu. Kako je saopšteno na njegovom zvaničnom sajtu, Novak će sledeće srede nastupiti na Tiebreak Tennis turniru, a onda na Kujon Klasiku u predgrađu Melbournea. Mi ćemo sada čuti ostale aktuelnosti sveta sporta. Na VTA turniru u Brisbane Aleksandra Krunić u četvrtfinalu igra protiv Anastasije Sevastove. 27-godišnja letonka je 16. na svetu. Do sada je sa Krunićevom igrala 5 puta. Naša teniserka vodi sa 3-2 u pobedama. Na ATP turniru u Indijskoj Puni Laslo Đere eliminisan je u osmini finala od Kazahstanca Mihajla Kukuškina sa 2-0 po setovima 7-5, 7-6. Naš mladi teniser je pružio još jednu dobru partiju, ali to nije bilo dovoljno za trijumf nad 74. igračem sveta. 7 dana ostalo je do početka evropskog prvenstva za rukometaše koje se igra u Hrvatskoj. Naš nacionalni tim se za mečeve sa Hrvatskom, Švedskom i Islandom sprema u Beogradu, a sutra će odigrati prijateljsku utakmicu sa Makedonijom. Naravno, neće biti lako, to je jako teška grupa, ali mislim da imamo kvaliteta da to uspijemo, da prođemo drugi krug. I mislim da što je najpametnije, gledamo se utakmice u utakmicu. I prva je Hrvatska i sad je najveći fokus na to, naravno. Mi ćemo da igramo svaku utakmicu na pobedu, to je normalno sasvim i tako treba da bude. Normalno računali smo da će biti problema. Tako da treba biti spremani na to. Šta je tu je, idemo, spremamo se podjednako kao i da smo svi kompletni. Sve utakmice u grupi A srpski rukometaši odigraće u Splitu. Šampionat Evrope na programu je od 12. do 28. januara. Radio Televizija Srbije direktno će prenositi najinteresantnije duele. Košarkaši Partizana u prvoj utakmici 15. kola ABA lige dočekuju ekipu Zadra. Ovaj meč vrlo je važan za oba tima u borbi za play-off. Crno-beli su do sada zabeležili 6 pobjeda i 8 poraza, dok je hrvatski predstavnik ostvario 7 trijumfa i isto toliko neuspeha. Večeras bi u crno-belom dresu mogao da zaigra i Đorđe Gagić, novo pojačanje Partizana. Utakmica se igra od 17 časova u hali Aleksandar Nikolić, a ulaz je slobodan. Sutra će nastupiti još dva srpska kluba u ABA ligi. Mega Bemax igra u Ljubljani sa Olimpijom, dok FMP dočekuje tim Mornara. U ponedeljak 8. januara Crvena zvezda igra derbi ligi u Podgorici. Protivnik je ekipa budućnosti. Ukoliko volite kreativni rad, a razmišljate o nekom poklonu za Božić, u narednih nekoliko minuta, ako ostanete sa nama, mogli biste dobiti neku dobru ideju, budući da ćete